Tako je, bliži se početak sezona iza ugla. Mislim da jako brzo prolazi vreme, mi se spremamo, treniramo. Mogu da slobodno kažem da i dalje upoznajemo jedni drugi što se tiče tih nekih stvari, ko šta radi na terenu i ostalo, hemija van terena u ekipi je sjajna, druženje super, tako da svi se radujemo sezoni, jedva čekamo da imamo protiv nekoga drugog, da to nije jedni iz drugih pet na pet na treningu, tako da svi smo jako uzbuđeni, jedva čekamo da imamo sezoni. Što se tiče komunikacije sa trenerom, kako gledate i da li vam je nešto rekao na šta treba obratiti pažnju? Naravno, to je dosta detalja koji treba da se isprave i koji treba da se poboljšaju, čega sam ja svestan. Znam na koji sam nivo košarke došao i znam da to zahteva dosta novog rada, dosta promene u mojoj igri, tako da to su samo neke stvari koje su normalna komunikacija na dnevnom nivou sa njim i koje jednostavno ja se trudim da uradim što bolje te da ispunim zahtjeve koje on postavlja. Je bilo vremena za odmor nakon reprezentacije leta? Četiri dana sam bio na moru i pridružio se Zvezdi, tako da to je to. Bolje išta nego nešto. Prvi izazov je sve što iza ugla, što bi se reklo, već je razmišljao prvi protivnicima, tako? Pa naravno, ima tu još par pripremnih utakmica se odradi i o tome se naravno razmišlja prvo, razmišlja se u svakom sledećem danu. Kako možemo da napredujemo i šta možemo da unapredimo u našoj igri, tako da mislim da je to neki moto ekipe, da kažemo za ovu sezonu, da se trudimo da svaki sledeći dan budemo bolji, pa za ostalo ćemo vidjeti. Imaće Zvezda puno osmišljenica ove sezone, baš kvalitete na svakoj poziciji pa i na tvojoj? Naravno, to je bio cilj uprave trenera, ja se jako radujem da se takmiči sa svim tim momcima i da naravno imamo jednu lepu saradnju ove sezone, tako da naravno dosta juči, pogotovo makoji se na moje pozicije, Luka i Joel su tu dosta iskusniji od mene, igrali su Euroligu obojica dug niz godina, tako da stvarno ima dosta stvari da se naučim. Hvala vam.